Demencije nisu sastavni deo procesa starenja, kako se to često misli, već su one ozbiljna bolest koja će bez sumnje obeležiti prvu polovinu 21. veka. Demencija je glavni uzrok invaliditeta i zavisnosti među starijim osobama i ona iziskuje ogromne finansijske i ljudske troškove u celom svetu, pa i kod nas. Prema izveštaju Svetske zdravstvene organizacije za 2019. godinu, u Evropi godišnje troškovi po osobi za osobi oboloj od ove bolesti su 31.000 dolara. To znači da to košta 2.600 dolara mesečno, od kojih je trećina troškovi socijalne zaštite, negde, u stvari ne, skoro polovina, 13.000, a kada kažemo troškovi socijalne zaštite, tu se misli i na sve ove usluge u zajednici, i sa nacionalnog nivoa i sa lokalnog nivoa, i smeštaj domski i nedomski, neformalna nega, ona zapravo ono što srodnici, najveći teret brige, zato i kažemo, oni nose 14.400 evra, praktično to košta. Što oni rade, jer neki u poodmakloj fazi 24 sata moraju da brinu o obolelom, a zdravstvena zaštita 3.600 dolara, jer zdravstvo za lekove samo 40% participira, a 60% je teret na srodnicima. Brojke o obolelima od demencije na globalnom nivou su zastrašujuće. Prema istom izveštaju Svetske zdravstvene iz 2019. godine, u svetu je živelo 55,2 miliona obolelih od nekog oblika od demencije. Od toga u samoj Evropi 14,1 milion, od kojih 150 hiljada prema procenama kod nas u Srbiji. Procene su da će na globalnom nivou biti 78 miliona obolelih od ove bolesti 2030. godine, a čak 139 miliona do 2050. godine.